U Novom Pazaru formira se novo žarište koronavirusa, rekao je na konferenciji u vladi Srbije direktor klinike za infektivne bolesti Goran Stevanović. On je danas saopštio da je u Srbiji u protekla 24 sata preminulo 5 osoba od koronavirusa, čime se ukupan broj popeo na 44 žrtve. U Srbiji je sad 1624 slučaja obolelih, testirano je 645 osoba, od čega je 148 pozitivno, rekao je Stevanović. Očekivao sam da će neko od novinara postaviti pitanje šta se u ovom trenutku dešava u Novom Pazaru. U Novom Pazaru imamo formiranje novog žarišta. To je nešto što se trenutno javlja i već se sada razmišlja i aktivno radi na tome da se u potpunosti osposobi bolnice koja će biti tamo formirana. Ne samo sa kadrom koja je tamo na raspolaganju i opremom, iz direktnih kontakata sa predsednikom imam informaciju da se već sada upućuje jedan izvestan broj respiratora da se bolnica pojača. Jutros je lekarska ekipa iz Beograda krenula ka Novom Pazaru, tamo se sa ljudima koji su već na terenu aktivno radili radi uspostavljen. Znači u svakoj bolnici, na svakom terenu gde bude bilo potrebe, prebacivaće se kadar ili će se odatle prebacivati pacijenti, u svakom slučaju onako da to bude najbolje moguće samo pacijente.